Dobro večer, Ivana, tebi i svim gledalcima. Izgledaš prelijepo kao i uvijek. Hvala takođe. Da, jeste. Molila sam ga, tako je bilo. Nemam šta više da dodam. Zvezdane? Pa... I jeste i nije, šta znam. Jesmo se dogovarali, ne mogu da kažem da se nismo dogovarali. Posle smo negde... Posle tog prvog, drugog puta smo stali i pričali o nekim datumima itd. i da se to dešava napolju. Jer svakako sam ja gledao da ću doći ovde i u sledeću zadrugu. Pa je kroz to smo nešto, eto, kroz to sam nešto gledao kako će to da se desi. Jeste da smo imali odgovori na to, mada odgovor nije bio baš ono... Nije mogo sada da se trenutno to nekako raščivija, ali što se toga tiče šta i kako, eto, nek bude da je 50% i ona tu htela tako i ja, hajde. Nekako mi se čini da mi nisi odgovorio. Šta? A ne želim da namećem neko svoje pitanje. Klip je vrlo jasan, sažet. Ovde si rekao da je tebe... Anđela molila i da je ona bila... Ne, molila me za... Insistirala... Da, molila je... Da imate te odnose. Da, što se tiče te završnice. Da. To da, ali ne da me molila za dete, ali dobro, kažem, donekle dođe na isto. Ali kažem, ja nisam uradio to prva dva, tri puta, nisam, kako se zove, nije, bilo je spontano, ali kažem da posle toga... Sam stao i razmišljali smo o tom nekom vremenu, kad bi se sad to desilo itd. Kako bi to izgledalo da izađemo napolje, pa da, kažem ti, s tim što ću sad da se ja vratim, pa sad tu neki planovi koji su nam bili u tom trenutku u glavi. Anđela je svakako bila odlučna da rodi dete to. Da, to znam. Pa je li te na kraju molila ili nije? Ne, kažem molila, kažem za ti... Ne, molila sam, Ivana, ja sam priznala, jeste, da, molila sam i to je to. Dobro, možda se nije dobro izrazio, jel si ti insistirala ili si želela? Ja sam insistirala, ja sam željela, on nije želio, ja sam molila i to je to. Kao što je sam dečko rekao na klipu. Ja kažem kako je bilo. Evo, ja kažem kako jeste, molila sam kao što si ti rekao, Ani, to je to. Ne znam čemu potreba da sada lažeš kada ja sada pričam istinu. Ti si na ovom klipu pričao istinu, ja sam cijelo vreme lagala, sad sam priznala da sam molila i to je to. Sad priznaj ti da ne lažeš na ovom klipu. Ne, ja kažem onako kako je bilo. Ne, nisi rekao kao što je bilo. A kako je bilo? I to je to. Pa, kao što si rekao na klipu, molila sam i ja sam to isključivo htjela. Zvezdane, si možda to rekao tada Ani da bi joj, kako da kažem, da bi joj malo podilazio jer ti je bilo krivo što se ona tako osjeća pa si hteo nekako što više da banalizuješ to pravljenje bebe tvoje jađe. Ne, pa dobro, ali cela ta stvar može da deluje kao tako neko banalizovanje, ali nema potrebe, jer ja u nijednom trenutku u njoj nisam prišao kao muškarac koji hoće da se pomiri sa njom, tako da jedina stvar koja je možda bila da u tom trenutku sad kad je došla i sve ovo što se dešava, da ne bi volao da se dešava to tako, ali da smo se mi dogovarali, jesmo, ali... Ne, molila sam i zamolila bih te da više nikada ne izgovoriš da smo se dogovarali. Ana, izvinite što vam se sada obraćam, ali da li bi mogli mi odgovoriti na pitanje? Da li vas je čovjek uvjeravao da sam ja molila kao na klipu? Jeste. Ne morate ni da mi odgovorite, hvala. Ne znam zašto sada vadiš i pokušavaš da ublažiš situaciju. Sasvim je jasno. Ivani i svim ukućanima koji su sada čuli da sam te molila, ostani pri svom stavu jednom koji si rekao, jer ja stojim pri tome da sam lagala, da nisi ti to želio, da sam te ja molila. To je to, ne znam šta je problem. Nije to. Ja sam do sada sve lagala, od sada krećem da pričam istinu što se tiče te situacije i to je to. Imam pravo ja da slažem jednom, zar ne? Anđela, deluješ mi kao da te ovo najviše povredilo do sada od svega što si čula. Pa, između ostalog. Između ostalog, ali... Sada mi deluješ povređeno. Znaš zašto? Zato što... Nisam navikla da lažem, lagala sam, bilo me sramote da priznam, on je priznao u moje ime i sad, eto, me bilo malo blam da priznam, ali tako je. Što bih lagala kad je on rekao sam na klipu. Tako da, eto, priznam za drugari, prvi put sam lagala, molila sam ga, on nije htio, to je to. Hajde da čujemo Anu. Ana, kome veruješ?